nego psihički maltretiraš. I Kiju, i Sašku, i mene, i sve. To pričaš bez ikakvog razloga. Da, ja sam umna. Ne. Ja sam umna. Ja, to si ti rekla. Da, ja sam poludila pa bez ikakvog razloga. To si ti rekla. Da, i Kiju, i Sašku, i mene, i sve. Ne skoči, evo tamo Milan je napravio rub. Voli ti je na vreme da poskočiš. Ne, ne.